Kad vas nema nekoliko dana i dođete u Stumble Guys i zateknete ovo, svi oferi koji do sad nisu radili zapravo sada rade, a ono što meni fali jeste Mrs. Klaus, odnosno Mrs. Klaus. Naravno mi ćemo da kupimo odmah ljudi i idemo sada da vidimo šta ćemo dobiti. Purchase complete. Čekaj, pa te je moj skin. Stani, ništa se nije dogodilo. Customize, dobro. Da li sam dobio te skin? Ja se iskreno nadam da jesam. Jer njega nema nigde. What? Šta je ovo? Ja sam dobio... Dobio sam 800 džemova, ali gdje je moj skin? Igrica mi ladno nije dala skin, kako je to moguće? Ja sam sigurno kupio ovo, ja ne znam šta se desilo zapravo. Ovaj ukriti ofer mi nije dao ono što je trebao da mi da. Čekaj, pa ali nema je. Ja sam se ljudi malo zeznuo i nisam ga video. Kakav blam, ja neću ne mogu da vjerujem koliko me sramota sada. Ali ovo je samo zato što ne spavam ono uopšte. Ja ne mogu da vjerujem da stvarno nisam uspio da vidim skin. Ok, je Pain Splash, može. Ovo je jedna od mojih omiljena mapa, tako da ovo će biti cool. Znam stvarno jako puno trikova, a sad sam tek izvalio da nisam uzeo ni jedan special koji imam i to je baš problem. E, mislim naravno na power, ne na skin. Opa, idemo, to je to. Okej, za sad sam dobar, realno. Među prvima sam, Stapatos ima sve živo i ovaj player također, tako da su malo brži zbog mene, samo zbog patikice, ali Ćofara prolazi ovdje stopo. Opa, okej, ovo će biti problem. Bravo. Ne, pao sam. Je moguće se ovo desilo? What? Kako se ovo desilo zapravo? Čekaj, čestići, hoću, nemoj, preskoči, to, bravo, idemo, evo ga, okej, ovdje sam, ovo nije dobro, bravo, čekaj, kakav tajming, ne mogu da verujem, okej, easy smo prošli dalje, tako da, ovo je bilo lagano, moram da priznam da je bilo dosta lakše nego uočiti ovaj skin koji nisam mogu da naći, bot bash, okej, dobro, može, okej, ajde, nema veze, ajde da probamo. Znači, bez patike, bez ičega da prođemo ovu mapu. Dobro, bit će ovo malo teško. Nadam se će biti zadnja mapa Hot Wheels, najiskrenije, to bi bilo onako baš ultra fun. Tako da se nadam možda bude to, ali okej, ovdje niko još nije ispao. Ljudi, aj neko ispadne, ljubi vas brat. Daj, nemojte još ja da ispadne. Izgleda će tako biti, gled crveno tamo se stvorila. Ovo mi se ne sviđa. Ovo, opa, ide na mene. Da, ovo. Samo što sam rekao da ide na mene, ono sve vreme ide na mene. Dobro, izbacili su troje za sad. Ne, jao, udarilo me, udara me. Ne, znači nije mi udarilo, nego me udara sve vreme. Dobar. Okej, i dalje preživljao. Easy qualify. Realna mapa bi bila da mi da sad Hot Wheels. Ono, najiskreniji, da valjda mi neće dati nešto drugo. Znao sam. Da li moguće? Space Race, nema šanse. Nema šanse. Ovdje sam ranije znao trikove, ali ti trikovi sada više ne funkcionišu. Tako da nemam pojma da li ću uopšte uspjeti da prođem do kraja. Opa. Dobro, idemo ovamo, okej, sad treba ovuda, to se sjećam, može ovako, znači moram naređiti, vidi ga što je pokvaren, gledaj ga, molim te što je pokvaren, gledaj, evo hoće da me ubije, dobar, opa, ovo je problem, znao sam, kako sam znao će ovo biti problem, gledaj ovaj što je sad prvi, gledaj molim, gledaj kako igrica prevara zapravo, dobar, Ne mogu da vjerujem. Eto, sad se izgubio. Da, 100%. Nema šanse, pa niko nije lud, valjda da me sačeka da prođe. Vidio dvojicu. Pa da, pa koliko su oni brži od mene, vidi, ja sam to skroz pozadi. I sad, zamisli da je skroz levo. Nije, negdje je u sredini tip. Ili levo. Levo je? Nije, u sredini. E, ali aj barem da vidimo, ako stavim ovdje 10 komada, možda me posljedeći sad dobijem bebicu. Tako da, nadam se, možda, ne, rare, uncommon, pa da, klasika, duplikat. Aj sad, please, vidimo da li će bebicu napadne, opa, možda, common, rare, ne, rare, da li je moguće, ne igrice, nemoj to da mi radiš, molim. Evo, prošla, vidio sam, rare, ne, common, da li je moguće, ne, daj mi rare, ako mi već daš duplikate, daj mi barem neki, ono, vorti duplikat. Opa, za malo, joj, uncommon, da li, dobro, njega nisam imao, dobio sam barem skin koji nisam imao do sada, okej, sada, beba, please, za malo, joj, koliko je blizu svaki put, moguće ovo, video prošlo, jel mogu, što mi to radi, živice, please, ovo je već 4., 5., 6. spin, nisam sigurno nisam, opa, prošlo ponovo, naravno, daće mi, okej, medicinsku sestru duplikata, super, ovo bi baš trebalo, ekstra, ovo baš nisam imao nikada, da, daće mi ovo komona i njega jedan duplikata, idemo sada, sve su duplikati, bukvalno se, please, jel moguće, zašto njega ocimo, dobro, bar je epic,
Eto, bar nešto. Idemo sada, please. Idemo, rare common. Da, bit će common ponovo. Isti common, 15. put. Ja, moguće ovo. Dva ista commona, pardon. E, aj sad da vidimo ovako. Znači, ovdje bi trebao da imam realno više sreće. Znači, ja se iskreno nadam. Tako da sam bar jednu pobjedu danas. Opa, dobar, dobar, dobar. I dalje, odličan, odličan. Idemo. Opa, skok jedan, skok dva. To je to, easy, easy. Ajmo dalje. Idemo sad, please, please, please. Dobar. Ne, ne, jel moguće? Zašto se mora padem na njegovu glavu, brad? Znači, da li je ovo realno? E, danas mi nešto iskreno neće. Opa, znači, baš sam primetio da me danas igrica tako troluje, da ja ne mogu da verim. Gle, ovo ima vojnika. Realno, dobar je, dobar je vojnik, iskreno. Blok dash, sad kad krene guranje, ovdje će biti show. Znači, ali bukvalno show. Da, vojnik je ono tu pored. Dobar skin, iskreno, baš mi se ono sviđa. Lepše mi čak da vidim ovako nekom drugom. Zato što mogu ono ću da vidim onda sa svih strana skin kako treba. Ovo je lepo. Opa, jer ja ne mogu. Ja volim samo ovako pravo da idem. Znači, samo ovako pravo, skočim ovdje, opa, ovdje i to je to. Znači, easy trikovi se čapim. Najlaganiji Viktor. Dobro, Viktore, ne znam što to u imenu, nema veze. Aj sad, please, vidi ga kuki što je lepo. Kako je lepi kuki, bro. Opa. A dobro, nema ću uspjeti ovog puta, ne mogu da vjerujem. Trebali će nisam uspjeti stvarno. Znači, ovo mi je prvi put da nisam uspjeti. Opa, to. Vidi ga rot ninja što je dobar, e. Kako me prati lik u stopu. To sam teo. To je da se razumemo, to sam teo sve vreme. Opa, to je to, bravo, bravo, momci. Idemo, neće neko ispasti, neće, a? Još uvijek. Neće, ne daju se, neće nikako. Opa, to je to. Troje ispalo, ekstra. Sad samo jedan priživljaš do kraja. Idemo, luda, bravo, rat ninja. Evo, ja ću da ti oslobodim put da možda prođeš. Dobar, dobar, dobar. Taman delimo posti krvom po polu. Ovdje je problem. Nije problem. Nije, iz. Čak idemo, luda. Opa, to, sad ovamo. Tako je. I qualify. Može, hot wheels, odlično. To mi daj bre, dobre, ljubite, brat, dobre. Ovo sam jedva čekao, iskreno. Tako da, molim vas, nemojte da me trolujete. Opa, idemo sada vidimo ko je bolji. Realno od Čofara. Čofara mnogo bolji. Opa, to je to, prolazim ja. Easy. Idemo, opa, baci. To. Tako je, baci, odlično. Opa, jedan pao. Za sad sam odličan. Vidi ga uvelik što gličuje. Gli, kakav prevarant. Ja ne mogu da verim. Dođi, nemoj to. A, ne mogu kad me gure, gle, gure ima. Video, i sad će velik da pobedi, brate, na kraju, gledaj. Video, on je uzao svaki boost. Pa da, šta, koji ja da boost uzem kad je on uzao sve. Opa, to. Idemo, okej. Ovdje je treba levo jako levo. Opa, bravo. Ne, udario sam se, jel moguće da sam se zakačio rekao. Kako, brate, kako, jel se udari na zubić možda? Nije se udari na zubić. Gle, ja sam se udario na zubić. Aj, sam drugi. Imamo sam još za 4 spina, tako da moramo sad da iskoristim, vidimo da ćemo biti nešto. Ja se iskreno gledam da i opet će biti common. Nije, bit će rare, okej. Ovo put odlučio da nešto ipak da. Šalim se, ne da ništa. Bukvalno ništa ne da. Već je common, uncommon. Dobro, njega već je mjesto. Naravno, trigger klasika. Još 2 spina su ostalo do kraja. Da li će biti išta dobro, please? Rare, ne, uncommon. Da li je moguće? Gleda ovo. Pa čekaj, evo sad je realno da je dobiti. Nije realno da će dobiti. Ne mogu da verujem. To bit će common. Opa, idemo, to je to. Opet ista mapa, nema veze. Može. Volim kad je početak ovaj. Znači, ovdje mi je baš easy. Op, ali se guraju, vidi i molim. Ali kad ja nisam uzem ništa, nisam teo da menjam. Rekao, ako sam već pogrešio, to je to. Idemo sad do kraja. Idemo na hard way da ovo pobedimo. Tako da nemojte se gurati previše, ljudi. Please. Znači, koliko je teško zapravo. Znači, ja ne mogu da verujem. Opa. Dobre. Sad tako ću ne znam kako ljudima koji nemaju apsolutno nikakvu moć ono sa strane. Znači, nevjerovatno. Ajmo, to, bravo, momci, ajmo. Brže malo, to gurate mi. To, tako je, idemo. Čofra ovdje prolazi najlaganije. Opa, dobre, ovdje je baš frkica. Opa, idemo, preskoči sve, to. Idemo, zezni ih. Ovo je dobar ispred mene. Znači, kopira me, sve me kopira što radim, ne mogu da verujem, gledaj. Ovo me nije skopirao. Kako jezi. Idemo prolazi, opa, to je to, ja prošao, idemo, ma da, najlaganije. Samo da me udari džule, brad. Beži, beži tamo, liče, tek tamo. Nemo, koliko je, stanj, ne guraj se, opa, idemo, to je to. Če Čofara prvi ući, ma Čofara prvi ulazi, najlaganije. Paint splash, ovo će možda biti problem, iskreno. Ja nemam apsolutno ništa da mi pomogne, ovi imaju momci sve. Tako da, ovo će, opa, okej, za malo, ne, bravo. Ne, zašto? Pa nisam skočio. Zašto mi... Ne mogu da verujem, moguće ovo. Znači, ali što ne, stvarno nisam stisnuo ništa. Bukvalno ništa. Oj. Da. To je to, ajmo ga nek prvi. Gle ga, molim.
A ne, pa s pola snage nek prolazi, da. Pa s pola snage kad sam ja ovo zeznuo ovdje. Čekaj, ma da, pa nema sile da ga stignu. Nema, ne, vidio. Koliko je brz batica. Pa da, evo, čekaj nas, sad nas još zezu. Vidio, man. Ne mogu da vjerujem.